Jetzt mit der Pitch. Was wollt ihr? Das ist nicht mein Zug. Ovdje, skud je on uzišao probaj. Ovdje. Ovdje, pravo.
šta će on zajedno? Staja! A ovdje, ovdje! O, vide, ona je hasna ove sposobnije za zime, ali je zato što laga. Laga na uski gume. Pa da, i on čupa sve da traje dalje. Ja sam imam 6 minuta. Čekaj, sam ti nikako ne smijem probiti ovdje. Nisam nikako šipio. Češ, kurva. Prvi u zadnjoj listi. A si neće uzustiti, ja. Čekaj.